Biće prilika da igrači koji su stigli u klubu u ovom prelaznom roku i da se predstave pirotskoj publici i da mi prosto napravimo prvi presek da vidimo gde smo. Za 2 dana nakon utakmice idemo za Bugarsku. Evo jutros kako je krenula ova kiša i delimično sneg, problematično je ukoliko dođe loše vreme, mislim da je to prvenstveni razlog zašto idemo, a posle toga i ono da se ekipa 2 nedelje upozna izbliži i da sigurno probamo da se dignemo na još viši nivo.